Milica kaže, izbori nisu besmisleni zbog radikala, nego zbog okupacije Srbije i njenog kolonijalnog statusa. Tako je. Tako je, izbori su besmisleni. To je na početku emisije sam rekao onu kvaku 22 koju je danas izgovorio Miroslav Parović. I to je, mogu da razumem čak i njegovu dilemu u tom pogledu. Naime, da ponovim još jedno, nije mnogo ljudi bilo ovde. Jedna teza je da ima mnogo prevaranata u politici i da lako varaju narod. A sa druge strane, narod treba da odlučuje o svojoj budućnosti. Kako će varan narod da odlučuje o svojoj budućnosti? Na kraju kraja, kako će narod uopšte da odlučuje meritorno o bilo čemu? Ja ne znam zašto je to toliko komplikovano da ljudi ne mogu da razumeju elementarnu slabost demokratije, a to je da neuki odlučuju onome što ne razumeju. I sad mi uopšte ne ide u glavu, za mene je to toliko očigledna prvorazredna činjenica. To da su 2 i 2 4 nije ništa očiglednije nego to da narod odlučuje onome o čemu pojma nema. To su činjenice vrlo jednostavne. Nikom ne pada na pamet, ako je neko, eto sad, ubeđeni demokrata, a gledao sam takve ljude, pa ako je lekar i ubeđeni demokrata, neka pristane da mu pacijenti, tetkice, svi tamo odlučuju kako će da leči. Zašto ne probaju demokratiju na mikrosvetu? Zašto hoće samo na nivou društva? Probajte demokratiju u svojim mikrosvetima, da narod komponuje oratorijum, a ne da vi komponujete. Da narod piše knjige i romane, a ne da vi sami pišete. Probajte, vidite kako izgleda kolektivitet na nivou neke male profesije nečega, pa ćete vidite koliko narod zna. To je takva slabost demokratije koja se vidi 2500 godina. Dakle, to nije od juče. Sokrat je govorio o tome. Možda i neko pre njega, nego ne znamo. I u čitavoj toj priči Srbiji dalje ono, da narod odluči, da narod odluči. To što narod nema veze, nema pojma, nema veze, da narod odluči. Šta bre da odluči? Šta da odluči? Narod nema pojma šta hoće. Pre podne hoće jedno, popodne drugo, uveče hoće treće. Kako će narod odluči kvalifikovano u bilo čemu? Narod ono što može da uradi je da donese, da da nekome određenu kvotu glasova. Bez ikakvog razumevanja, samo na osnovu simpatija. Da da nekome određenu kvotu glasova. I bez ikakve obaveze tog nekog prema narodu da bilo šta sledi posle toga.